Jutro su dvije barke pomaknute i otkinuti su im konopi. Znači nisu odvezane i neđe pomaknute, nego su prekinuti konopi. I sa okle nekome pravo kida konope. Neko ko je to načinio i ne zna što znači prekinu konop. Pa bi molio, je li ima kogo možda policija ili kapetanija da reče da se to može, smije, je li ima kakvi zakon koji brani privatno vlasništvo ili barku, možda, eto, samo to me interesa. Investitoru bi poslao da je ne kreće i okle njemu pravo micat tuđe barke. Valjda zato postoji nekakva institucija koja je zato zadužena. Pa ne znam, makar se ona zvala policija, pomorska policija, kapetanija, županija, županijska lučka uprava, valjda neka institucija postoji. Neka samo napismeno pokažu i reću to, neka napišu nešto napismeno i neka napišu po kojemu zakonu i članku on to ima pravo. Pa neka da nešto konkretno, mi imamo ugovor s njima koji je važeći, koji valja. I ako on misli da će se lučica napravi do 1.6. sljedeće godine što i govori, mi ćemo preuzeti obavezu od barke do 1.6. ali neka onda oni preuzmu obavezu od 1.6. naprijed neka bude njihovo. Eto, ja mislim da je to u redu.